Pa već sam sad u penziji i kad pogledam svoj život, ja zaista sam mnogo što šta radio. I prvo i prvo, jel te, učio sam školu, gimnaziju i tu je bilo svako, ako u početku teško, jer ja sam još učio za vrijeme Mađara, naravno mađarski nisam znao i onda tu je bilo malo teže, ali postepeno onda posle oslobođenja 18. godine, onda sam prešao u našu gimnaziju i tu sam onda pošao napredovo i tako sam uspio da sam na kraju bio oslobođen mature od tog uspeha. Studirao sam filozofiju, spremao sam se za profesora, za pedagoga, jer sam rekao, ajde da ja budem profesor, da ja malo deci, što kaže, i olakšam taj njihov život. Srpsko-hrvatski i francuski mi je glavna struka, ali sam ja predavao mnoge predmete. I fiskulturu sam predavao i pevanje i crtanje, već naročito za vrijeme okupacije. Ali postepeno vidio sam u Novoj Jugoslaviji da je fiskultura krenula, ja sam bio fiskulturnik, bio sam reprezentativac, učestvovao sam i u Berlinu na olimpijadi s Gokom Motkom, pa sam onda prešao polako samo na fiskulturu, uzeli su me, kaže da radim to. I tu sam naravno obišao dosta mesta, Koprivnicu, Požegu Slavonsku, Sarajevo, Pančevo, Beograd, Novi Sad, Sombor i dosta sam đaka i rekordera stvorio.